Nadam se da ćemo krenuti u drugu stvar. Što je bitno, vi ste ginekolog, malo da porazgovaramo o odnosu i poboljšanja usluge trudnica na primaru, uputi zakazivanja, jer jedan od 3 lekara kome se najviše veruje ginekolog, pedijatar i izabrani lekar. Tu neki odnos mora da postoji mnogo bolji nego sada po meni, da bude bolja koordinacija, a vi ćete to bolje objasniti, kakve vi probleme gore nailazite kad vama trudnica dođe iz primara. Upravo tako. Drago mi je što ste mi dali sad šlagvor da vezano za trudnice, jer nekako smo svi osetljivi na tu priču. Odnos prema trudnicama, to kako nam izgledaju porodilišta, treba da bude i odraz kako nam je društvo, kakav je sistem i kako nam je ogledalo država. I slažem se da sad uz rekonstrukciju porodilišta koje sledi, novo izgrađenih koji su u toku, a i nekako možda sad da razmišljamo u jednom doglednom vremenu i rekonstrukciji domova zdravlja kao nečemu što opet, kažem, je bazna osnova za pružanje tih zdravstvenih usluga. Što se trudnice tiče, imam jednu ideju koju već dugo nosim u sebi, a to je da u ovim preventivnim pregledima koji nekako u svakom svom segmentu se nadopunjuju, pa je osim onih baznih pregleda koji podrazumevaju uzimanje i te laboratorijske analize, pregled kod kardiologa, EKG i sve ono, da smo u nekom segmentu uključili tumor markere, sad vidim stomatološke usluge, možda da se razmišlja, a to je meni nekako i moja ideja i misija, da uključimo i te prenatalne testove kod trudnica, upravo naravno kod onih kod kojih indikacija jasno postavljena, jer trudnoća sama po sebi, osim što je osetljiva za tu trudnicu, jer to je fiziološko stanje koje mi stalno ističemo, međutim, skopčano sa nizom briga, ako hoćete, i zebnje, straha, ponekad još i više za plod, to je za dete nego za nju samu, ali ne zaboravljajući da je ceo krug oko nje, porodice, društva, posebno osetljiv kad su trudnice u pitanju, pa možda i u tom segmentu da razmišljamo vezano za taj preventivni pregled u trudnoći koji podrazumeva da trudnoću samu po sebi učinimo što manje neizvesno za svaku trudnicu. Ovim prenatalnim testovima moja ideja je da ćemo u mnogome da umirimo trudnicu, jer neka stanja, posebno vezano za te genetske poremeće, vi ne možete prosto ni da otkrijete klasičnim pregledima koji podrazumevaju ultrazvuk, ne znam, razne laboratorijske analize, a ovim jednostavnim, a vrlo skupim za sada prenatalnim testom bi mogli na izvestan način da jedan veliki razlog za brigu trudnica otklonimo tako što bi možda za početak samo trudnice koje su iznad 35 godina, koji u svojoj porodičnoj amnezi, koju pokažu u razgovoru sa ginekologom primarne zaštite, imaju da im se eventualno tu uradi i taj prenatalni test. Moja je još ideja da kroz ove preventivne preglede koji, a posebno za nas iz struke, su osnova jedne zdrave medicine. Ne zaboravite, dobra prevencija je i u suštini i dobra medicina. Da uključimo naravno i pedijatrijske preglede, posebno te konsultacije vezane za uvođenje HPV vakcina, to su razlozi zbog koji mnogi roditelji... Na to ću reći nešto posebno. Baš to, jer bi tu jedan trebao... Malo mora da bude, kolega, veća, da kažemo da te osobe koje bi dobile tu vakcinu, da budu malo bolje obaveštene. Pa upravo to, povratak poverenja, ono što ste pričali. Jer nama dolazi, zato sam mi pomenuo odnos ginekologije i primara, jer mi u primaru možemo dosta da uradimo, ali nama treba pomoć i vas sa tercijara, zato što mi jednostavno nekad nismo mogućnosti, naši lekari nemaju takvo iskustvo, oni ipak se bave ordinacijom. Oni nisu hirurgija, oni nisu na brze intervencije i lepo ste rekli malo pre, hajmo da taj period trudnoće bude opušteniji, bude mirniji, bez tenzije i da ta trudnica kad dođe vreme za porođaj bude potpuno bezbrižna,
da će sve proteći kako treba. Na toj edukaciji vakcina mi imamo te sve vakcine, ali odmah da vam kažem da je jako mali odziv. Jako mali odziv zato što jednostavno nije izađena svest. A svest nije izađena ne samo tu, nego svuda u tom sistemu, jer poražavajuće je da mi u Srbiji odvajamo za zdravstvo 3,5 milijarde evra. Ljudi, to je ogroman novac koji treba da se iskoristi za lečenje, a ne da budete u dilemi, vidi, da li ja da primim, da li ja da ne primim, onda taj odnos pedijatra koji treba da bude u sistemu sa ginekologom, timski, čak bi ja tu ubacio psihologa, obavezno psihologa, da imamo u domu zdravlja, da jednostavno poboljšamo taj sistem, jer zašto sam ovu temu ginekologiju pomenuo, ne zato što si ti, Vanja, tu, nego zato što su nam pune reči i glasovi o natalitetu. Baš to. Ako hoćete dobar natalitet, a mi, nažalost, od 60. godine imamo pad. Znači, u 60. godine je bio plus, od 60. je minus. I on ima tendenciju porasta. Mi ništa nećemo učiniti, budite sigurni, ja sam dugo direktor, a ti si dugo na ginekologiji i znaš kako to ide, moramo nešto promeniti. A promene moraju da budu, da svi budu zadovoljni, da ne bude pesimizma kao što je danas i da vi, kad odete kod lekara, ne idete sa nekim stresom i sa nekom predispozicijom da vam neće biti pružena odgovarajuća usluga i da ćete vi kod privatnika bolje proći. Ja nisam protiv privatnika, zaista. Svako ko hoće može da radi, ja svakome potpišem da radi privatno to, ali mislim da je stub svakog sistema državno zdravstvo i ako već hoćemo da otvaramo nove bolnice, nove klinike, nova prodilišta, jednostavno, dobro si rekao, prodilište je ogledalo kako će ta žena, jednostavno, ona hoće komfor, hoće uslove svega toga. Ti ćeš to malo bolje sad objasniti kako to ide i kako da se to odradi na taj način, jer samo tim ćemo pridobiti i one žene koje hoće da imaju decu i da imaju ne samo jedno dete, ne se zadovolje s jednim, a imamo milion slučaja jedno i kraj, zašto se ne bi desilo koje je nekad bilo, pa imali su 5, 6, 7, 8 dece i tim ženama ništa nije palo. I za kraj ove priče da kažem još jedno. Nekada, kad žena ostaje u drugom stanju, ti isto bude reći, ona je radila. Danas, automatski kad se ostane da je trudna, ide na bolovanje, to je neki trend po meni, ti ću to bolje objasniti. Tu si upravo, mi smo, ja izvinjam što sam možda sad odmah sugestio, mi smo sada skoro došli u jednu paradoksnu situaciju da smo od svake trudnice napravili pacijentki. Da, što nije. Zato sam i rekao u onom prethodnom delu da je to fiziološko stanje. Uglavnom, u većini slučajeva, naravno, postoji jedan mali procenat tih patoloških trudnoća koji iziskuju taj intenzivni nadzor. I ovo, da se osvrnem i na ovaj naš razgovor, nas su učili profesori i drago mi je da se držimo toga da iskoristimo svaki svoj trenutak, čak i u ovom javnom pojavljivanju, da podižemo svest upravo to o neophodnosti očuvanja i očuvanja tog zdravlja, šta možemo da uradimo, ponekad i da ne uradimo da bi ga ugrozili. I osim tog povratka poverenja, koje je meni neverovatno važno, jer nekako naša struka se i zasniva na tom iskustvu i dobroj nameri da pomogne. Da se pomogne. Jer ovo sve i radimo da se pomogne. Što se tiče tih demografskih podataka, oni su, eto, toliko loši da, evo, ja koristim sad priliku da kažem nešto što treba da bude jedan ozbiljan alarm, a da u prvih 8 meseci mi uprko svemu što činimo, što se trudimo, što ulažemo, imamo skoro 1000 beba manje nego prošle godine. Taj demografski pad, znači, je ipak evidentan. On, kad se još uzme podatak da je mnogo više osoba umrlo nego što se rodilo, uvode su jedan paradoks što ja nekad znam slobodno da kažem sada da nam svako od
da beli papir i olovku da napišemo listu želja šta bi voli da se desi po pitanju nekih stvari koje nas mnogo više odvraćaju od pitanja zdravlja, to je Kosovo, litijum, ne znam, sve ostale ekonomske problemi i sve da rešimo onako kako bi mi hteli, da ispunimo želje. Ako nemamo kome da ostavimo ovu zemlju, ako nas ne bude za 30, 40, 50 godina, onda je to sve besplatno. Vidi, nemaš kome da ostaviš. Upravo to. Šta? Možeš napraviš bilo šta, a ko će da koristi to? Da se ne svedemo uz opasku na Aboriđine ili Indijance. Ja bi se opet sad vratio na ove preventivne preglede, zato što, a tu ćeš i ti malo mi pomoći da objasnimo, kod prevencije, zna se šta je, prevencija je nešto što je sastavni deo medicine, kod nas, nažalost, to nije razvijeno, mora da tvrdimo, jer zašto mi posežemo za prevencijom, Vlada Republike Srbije, ministar Lončar i svi direktori u Srbiji, zato što jednostavno nacija je dosta bolesna. Kad imate, ona pričate o natalitetu i kad vidite da nacija stari, neminovno, sa starošću, imate taj problem da ste sve više bolesniji, imate sve više rizikofaktora koji neminovno idu. I sad, u toj situaciji, mi uzmamo sad parametre zbog čega radimo preventivne preglede, a ljudi nas pitaju, a zašto niste ovo? Zato što analizom liste čekanja koje postoje, a neke su poražavajuće, traju po 7, 8, 10 godina, mi gledamo kroz pacijente šta oni traže. Znači, šta pacijent najviše zahteva da mu se omogući. Pa je bilo tu markeri, pa bilo tu, pa je bila, ajde da kažemo ovo. Sad je u trendu da su pregledi zakazivanja veoma problem urologija, urologski pregledi, gdje jednostavno muškarci znamo koji su rizikofaktori, 50+, 40+. Nažalost, složit se sa mnom, da se granica obolenja spustila i da više nije ono kao nekad, vidi, bolesna je, sad jednostavno nisu bitne ni godine i čak po meni, ako nema preventive, da su mlađe populacije ugroženije od starijih, jer stariji vode više računa.